Ove ne male pare su namenjene za sufinansiranje izgradnje saobraćajne signalizacije i postavljanja tehničkih sredstava za usporavanje saobraćaja u neposrednoj blizini školskih i predškolskih ustanova, za sufinansiranje izmeštanja autobuskih stajališta sa saobraćajnih traka kolovoza, kao i za sufinansiranje izgradnje biciklističkih, odnosno pešačko-biciklističkih staza sa posebnim akcentom na turističke destinacije. Juhas Balint, zamenik sekretara Pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova, najavljujući konkurs, kaže: Prošle godine smo ovaj konkurs isto sa sličnim uslovima realizovali. Ukupno smo podržali 20 projekata u ukupnoj vrednosti, iste kao i ove godine, 40 miliona dinara. Tokom realizacije ovog konkursa od 2007. godine skoro sve lokalne samouprave na teritoriji AP Vojvodine su bili u prilici da apliciraju i da dobijaju sredstva za povećanje bezbednosti u saobraćaju i moram da istaknem da sarađujemo sa lokalnim samoupravama tako da i oni izdvajaju sredstva iz svojih budžeta i tako zajedno sa većom efikasnošću utičemo na povećanje bezbednosti saobraćaja. Ciljevi sufinansiranja po ovom konkursu su povećanje bezbednosti učesnika u saobraćaju, smanjenje broja saobraćajnih nezgoda i razvoj biciklističkog saobraćaja u naseljenim mestima u Vojvodini. Pravo učešće na konkursu imaju lokalne samouprave u Vojvodini. Minimalno sopstveno učešće lokalne samouprave je 20% u odnosu na ukupnu vrednost investicije sadržane u prijavi. Prednost pri odlučivanju za dodelu sredstava imaju lokalne samouprave koje obezbede veće sopstveno učešće.